Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović sa saradnicima posetila je Pirot i tom prilikom u sali Doma kulture uručila prvih 100 ugovora za realizaciju mera energetske efikasnosti građanima, kojima su dodeljena sredstva u okviru projekta Čiste energije i energetske efikasnost za građane u Srbiji, koji grad Pirot sprovodi u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike Republike Srbije. Naš cilj je manji računi, veći komfor i čisti vazduh za sve naše građane i zato su ulaganja nikad veća za energetsku efikasnost. Evo konkretno u Pirotu, koliko smo uložili u zadnje 3 godine, izdvajamo samo ove godine za građane. I danas su potpisani ugovori za prvih 100 građana koji su dobili subvencije, bit će ih 300. Mi smo prošle nedelje izašli u susret gradu Pirotu, gde smo i povećali subvencije za 10 miliona dinara, pa će ukupna investicija ove godine iznositi kroz ovaj poziv, koja će se realizovati u narednim mesecima, iznositi blizu 80 miliona dinara. Marija Gligorijević jedna je od naših sugrađanki koja je danas dodeljen ugovor. Znači, puno mi smo konkurisali za kotao na pelet, promenili smo način grejanja, imamo 3 dece, da nije bilo ove mere, mi se svakako ne bi odlučili na ovaj korak, tako da puno znači, to je pola podrška. Energetska tranzicija u Pirotu počela je osnivanjem Fonda za energetsku efikasnost, kaže Vladan Vasić, predsednik privremenog organa grada Pirota. Ovom prilikom zaista zahvaljujem ministarki i ministarstvu uopšte na velikoj pomoći koju pružaju u gradu, jer zajedno sa ministarstvom smo u mogućnosti da pomognemo što je moguće većem broju građana i kao što ste videli, danas smo podelili preko 100 ugovora, inače 300 ljudi će ove godine samo dobiti podršku za energetsku efikasnost u svojim domovima. Inače, mi smo krenuli da se bavimo energetskom efikasnošću javnih zgrada, pa smo tako ukinuli sve podstanice koje su bile na lož ulje ili na mazut, prešli smo na gaz, u nekoliko škola smo uveli biomasu, promenili smo sistem javnog osvetljenja i samo na sistemu javnog osvetljenja štedimo negde oko 75% računa za električnu energiju. Projekat Čista energija i energetska efikasnost za građane u Srbiji se finansira iz zajma Svetske banke od 50 miliona dolara i sprovodi u cilju unapređenja energetske efikasnosti i održivog grejanja u domaćinstvima.